tam je hlavná, jedné úklady, boja na porodičky, tak dám ma to. Koji ima malo moć? Da, dobro, ali... Sve tvoj poslodi. Da lagano je nešto protiv. Moram sebe što on uvek okrenut na drugu stranu gdje ti nisi slobodan. Onaj bacač što je bio. Znači, što nikad nije bacač gdje treba. Da pa što? Po meni. Ja se ne razumem ovaj sport, ali možda i bolje što se ne razumem. Ja bolje se ubavim. Ne, bolje, možda to vidim drugačije. Možda niko se živio kaže, znaš šta, zbog H6, 8G, znam da je to prvo. Što je to? Jel imaš milion, pa ovo sad ovako kad vidiš, 9 preko 100 metra.